znate šta? Dolazi mi direktorka televizije. Tako da moram biti vrlo pažljiva šta pričam i šta radim, jer može otkaz odmah. Nikad se ne zna. Dobro, jezda je to u igri sudbine, ali toliko dobro glumi da ima malo od nje, ono, malo strah, malo trema, nikad se ne zna. Možda stvarno i postane prava direktorka televizije. Tako je krenulo. Svaku večer gledamo. Sa nama je glumica Bojana Grabovac. Ćao. Zdravo. Nećeš dobiti otkaz, nemoj da se brineš, sve pod kontrolom. Da, da. Kako ti je lepo ovde. Da ti se sviđa. Jako. Kao direktorka, šta bi rekla da se pojaviš stvarno sad ovako u seriji, sad dođeš ovde i šta bi rekla, kako bi se ponašala? Pa malo bi to odmerila, prošetala sa svih strana, pa bih dala jedan strogi sud. Strogi sud? Ali moram nešto da otkrijem, to smem da otkrijem. Marijana će se malo menjati. Jel? Da, to je sve što smem da kažem. Na šta će se menjati nam? Malo na bolje. Na bolje malo. Neće biti tako stroga. Neće biti toliko opasna, da. Ali dobro ti ide. Kakva si prijema tom životu? Nisam tako, stvarno. Nisam, mnogi se iznenade kada me upoznaju, jer ljudi znaju da nas poistovete sa našim ulogama, ali stvarno, nemamo baš ličnosti. Ali bila bi dobra direktorka televizije, jer moraš imati neki autoritet ako ipak želi. Pa dobro, da. Možda bih mogla to da radim. Nikad se ne zna, vidi. Tako da, Nataša, obrati pažnju. Ja sam, evo, vidiš, da sam jako fina prepodobila sam se od finoća. Čuvaj se. Da. Kako si? Dobro. Ili jesi? Dobro, evo sad smo na pauzi, malo odmaram, planiram neko putovanje, malo, pa nastavljamo snimanje uskoro i eto. Punom parom. Da, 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 jako se radujem i u neizvesnosti čekam nove epizode koje piše naš majstralni Žarko Jokanović i koji nas uvek šokira, naravno, prijatno, tako da baš uživam. Ni vi ne znate šta vas čeka. Ni mi ne znamo, ali baš uživamo stvarno dok radimo ovaj projekat. Znam, to svi kažu. I svi smo kao porodica i to ponavljamo 100 puta, ali to se vidi i to se oseti. Ovde, aha, to smo bili kod Milana Bosilčića, koji je izvrsan domaćin, zaista, da. on to radi majstralno. Je li tamo stajao na čašama, onim nešto nije? Nije, ali je bio pored čaša ovako. Aha, tu negde. E sad, kako se ti snalaziš u kuhinji? Pa, hajde, neko li je Bogu pomoći. Tu su asistenti, ako ja nešto zeznam. Vidi, asistenta koliko hoćeš, svi znaju da si direktorka televizije, tako da možda već tako ovaj svi da se čuvaju paze. E, ovako, spremat ćemo ledene mak kocke. Mak ledene kocke, tako je. To je jako ukusno i jako onako lagano za ove predstojeće tople dane. Da, i vrlo jednostavno, što je najbitnije. E, ovako, za početak nam treba 7 belanaca. To već imamo ovde i umutili smo, spremili smo. Dobro. Zatim u ovo dodajemo 60 grama šećera. 60 u 7 belanaca. Jedan vanilin šećer. I to umutimo malo. To umutimo. Samo da ne prođem kao moj kolega Zuber da se ovaj... A, si videla? Da, da, pa to je, pa mislim. Znači, ono je bilo... Pa mi njega obožavamo, on je zaista. Znači, on je takav, jel? Majstralan. Zaista, ekipa je cela onako. Znači, nije mogu da prebaci koruć jedne strane, to je sve otišlo. Ja sam vrištala od smeha kada sam gledala i kažem ja mužu pred polazak, rekao, gora od Zubera, verovatno ne mogu biti, valjda se neću isplekati cela i se politi okolo. Teško. Volimo te, Zubi. Najviše na svijetu, jer da čekamo da dođe ponovo, stvarno. A nemoj da učim se kuvar za tada, volim te. Onda ne bi bila fora. Pa ne bi bila. To je to negde od prilike. Malo da umutimo. Je pređut na ovu stranu da pokažem šta li je ono tamo? Nisam se izme... Ja, pa to je ovako. Ja sam član Ludum Ludum teatra. Dobro. Taj Ludum Ludum teatar je osnovala moja koleginica koju vidite na ovoj slici, Teodora Ristovski. I reditelj svih naših predstava je Petar Ristovski. Ovo je naš dragi kolega Slobodan Aleksić. Tako da, to je moj ponos, moja sreća. Taj Ludum Ludum teatar postoji već 8 godina. Pravimo predstave, bavimo se eksperimentalnim pozorištem, putujemo širom Evrope, osvajamo nagrade po festivalu. I sad nas očekuju festivali sa našom predstavom Saligija širom Srbije u narednom periodu i tako da se jako, jako radujem i jako volim to što radim. To je tako lepo, vi osvajate sve te nagrade, toliko malo pričamo o tome, toliko se to malo čuje. Pa jeste, kod nas mislim da...
Nadam se da će to malo da zaživi više i te neke alternativne stvari koje radimo, tako da nadamo se da je tek budućnost pred nama. Upravo to, ali da malo i promovišemo više, prosto da bi ljudi bili upućeni. Dobro. E, ovako, ovo smo umutili. Ja sam ona žena koja sve može da radi u isto vrijeme sem ovog kuvanja i pričanja. To mi toliko teško ide još kad gledam ono kao šta piše, šta treba... Meni je najgore kada stavim mlijeko, obavezno zagori. Pa to. Nešto samo da uradim. Yes. E, ovdje dodajemo 150 grama maka. Znači ne ide brašno? Ide gustije. Ide, ali može, svejedno je kojim redom. Da, znači 50 grama gustina ide. Uh-huh. 150 grama maka. Mak je jedan od mojih omiljenih namirnica. Jel? Obožava mak od uvek. Uh-huh. Kad sam bila mala, samo sam jela štrudu sa makom. I jedan prašak za pecivo ide ovdje. Sviđa mi se. Onda to sve ovako malo umutimo. Onda to sve ovako malo umutimo da se lepo sjedini. Čna. Ledena za ove dane. Da, baš kocka. Onako. Šiš, korica od maka. Super, njam, njam. Mislila, na, baš je njam, njam. Nisam baš inače nešto još uvek eksperimentisala u pravljenju kolača, torti, tako tih stvari. Tu sam još uvek tanka, ali sad sve više se bavim time. Vidiš, što ti bude starija čera, ono će htjeti više. Sve više će tražiti, to. Znam. E, ovako nekako. Šta ima? A mleko. Dodamo 200 ml mlijeka, hvala na pomoći. 200 ml. Ja to tako kao da mi neko piće tu stoji, pa nisam ni vratila. Zato što mi to kod kuće realno se vadimo iz frižidera i sipamo iz onih. A ovdje Jamie priča sve, spremno, sve posudice. Primit ćeš se sama na to da se govorite. E, evo ga. Dobro. E, onda imamo ovdje ovaj pleh. Da. Malo smo stavili dole putera i malo brašna. I onda ovo sve lijepo tu pospemo i rasporedimo. Unutra da pečemo koru. Na koliko stepeni? Peče se na 180 stepeni nekih 20 minuta. Okay. E, evo ga. Malo to izravnamo. I u rernu. Ubacimo u rernu. Da mi ne bismo čekali, mi ovdje imamo već spremnu koru. Evo ga. Evo je ovdje. Da. E sada. Ovo ću ja da ti sklonim da ti ne smeta. Da. Sada pravimo fil ili krema kako god. Dobro. Evo ovako, ovdje imamo 200 ml mlijeka i tu ćemo da stavimo 7 žumanaca. Od ovih 7 tubelanaca, to je 7 žumanaca. Jeste, 7 žumanaca. Mm-hmm. Dobro. Ovako. Onda imamo 90 grama šećera. 90. Jeste. I imamo 100 grama gustina. Mm-hmm. To sve ovako malo izmešamo. To je žuti krem u stvari, da. Jeste, sa varijačom. Dok smo stavili na ringlu da provri 800 ml mlijeka. 800, znači ukupno je litar ceo, samo si odvojila 200. Jeste, ovdje sam odvojila 200, da mogu ovo sve ovako malo zajedno da izmutim. Mm-hmm. Evo ga. E sad, je li ovo provjeli? Jeste, može slobodno. Mm-hmm. Hoćeš ti, Nataša, to da ugaziš, nemoj da prođem iz flekana da odem kući. Daću ti kolač za... E, onda da. Dobro, onda će da mi se oprosti. To. E, to sve ovako malo zajedno. Provrim. Uh-huh. Dok se ne zgusne. Jeste, da se malo zgusne. Evo ga. E sad, da mi ne bismo dalje čekali. Uh-huh. Jeste. Mi imamo ovdje spremljen ovaj već fil. Gotov. Da, evo ga. Izgleda divno i divno miriše. I tu ubacimo unutra jedan margarin. Dobro, ceo. To ću mikserom. Pa sam mogu, prala sam ruke. Može, ali može. Da ne bi posle morala da, dobro. Da pereš ruke, bit će ti zgodnije. Da, ubacimo jedan ceo margarin ovdje. I pola ove već umućene slatke pavlake, polovinu. Pola. Ukupno ima 500 ml ovdje. Da, mi ubacujemo pola. Pa si spremna, čoveč. Spremna. Zuberu, gledaj. Zuberu, uči. Sad kad me nazove pa mi se najavi na poslasticu. Jesi se hvalila, sad. Da. E, i onda sve to umutimo. A šta ćeš sad? Kako ću? Znači, kako ćeš ovo izvesti, ja ne znam. Čekaj, uđi, evo. Pa da, ovo se malo sprdnulo jer je stajalo, ali ajde, probat ćemo. Mala činija, ali ajde. Čujem da imaš skrivene talente, imitacije. Ja? Da si odlična imitatorka. Jao, Nataša, odakle ti ta informacija? Ja, ima neke. Ne mogu da verujem da su ti to rekli o meni. Jeste, imitacije su nešto što što volim da radim. Pre svega volim. Da. I ide mi
na akademiji sam baš, a imitacije se rade na drugoj godini. Ja sam bila u klasi profesora doktora Vladimira Jevtovića. Mm-hmm. I na drugoj godini kada smo radili imitacije, dobila sam najbolju ocenu. Jel da? Mislim, ne najbolju ocenu svih na klasi, nego ja najbolju ocenu ikada što sam imala iz glume. Bilo je na drugoj godini kada smo radili imitacije. Koga si sve imitirala? Pa to su uglavnom bili ljudi iz našeg okruženja. Aha. I po neke poznate ličnosti. To su bile neke babe, tetke, mala deca, komšinice, da. Sestre i tak. Dobro. Evo ga. Da operem rukice. Mhm. Uh-huh. Rukice, to sam navikla tako će. Ajde da operemo rukice. Ajde da skinemo patikice. To je to. I sada to treba da se stavi od gore. Dobro, da se sve prebaci. Ja ću ti pridržiti, pošto je jako teško ova činija. Ti možeš ovako. Ajde. To. Ovako. Bogata ti moj kolač. Nije se baš to sa najbolje sjedinilo, jer malo žurimo, ali nema veze. Evo ga. Ostavila si nam da se poližu prsti malo. Jel voliš, priznaj? Pa nego što. Ja rekao, sad ću Nataši da kažem, ja jedem samo zdravo, brokoli, čija, vidi se po meni. Brokoli, čija. Šalim se, ja sam baš krkađija, volim da krkam, ali borim se, ne dam se. I to stalno krenem na zdravu ishranu, pa stanem, pa krenem, pa stanem. Pa krenu treninzi, pa stanem, ali ne dam se. Ej, kao i svaki čovek, upravo, to mi to si ne daš do kraja. Dobro. Pošto sam ja inače malo štreberko po pitanju ovakvih stvari, ja bi sad to sve cifrala, Da, inače ja kad imam neki recept, ja se držim recepta, ne menjam ništa. To je sve onako kako sve piše, za razliku od moje mame. Ja. Malo sam stavila više, mama nemoj, ajde uradi onako kako piše, molim te. A pustite nju, ona tako navikla. Da, ona je tako. E, dobro, i od gore stavljamo ovu slatku pavlaku. Nataša! Bože, majke mi! To ti je Zuber platio. To mi je Zuber, da. Evo me pominjete, evo vam. Vi mislite da ste savršene, sve znate. Jao, što sam vam isprljala, kujnu. Boga mi, ja sam sad na kraju sve uprskala. I na kraju ovo ovako, naravno, namažemo ovu slatku pavlaku i može da se dekoriše čokoladom, nekim mrvicama, šta god želite. Jako je ukusno. To je to. E, sad ćemo mi da pokažemo kako to treba da izgleda. Evo ga. Kad odstoji. Njam, njam. Kad odstoji, naravno, bilo bi najbolje da prenoći u frižideru, celu noć. Pogledajte ovo koliko je. I da ti kažem, uopšte ne fali što nema preko one još čokolade koja inače ide na ledene kocke, jer nije vreme sada da bude sve to preteško. Može od gore šta god za neku dekoraciju i to je to. Pa kako su ti lepe, dođe mi da ih ne diramo, ali moramo. Znam da samo brokoli, ali možda danas može da se prekrši. Da. Danas može. Pa da. Svi ćemo malo da prekršimo danas. Ako stavimo gore jedan brokoli, to ti je to onda. To je to. Računa se tako. Evo pa ćeš ti da poslužiš onda. Jedan ostavi nama, jedan ponesi tamo u publiku. Evo tako. Stižu i tanjerići, pa se vi poslužite. Može. Ima za svakog da probate. Ajde. Evo, izvolite, vi ćete to sve. Tako je. Ovo ćemo mi da probamo, jel da? Jel fali nekom viljuška? Ne. Evo, sve znam. Evo ga, prijatno, uživajte. Izvoli, madam. Nataša. Bojana, ti s ove strane, ja ću s ove, može. Živjeli. Živjela ti meni 100 godina, tako vesela, razdragana, puno uloga, svega. Hvala. Hvala.